Nenada Ilića. Pozdravimo svi Anastasiju Ilić. Građani Srbije, braćo i sestre, ja se danas neću obratiti u svoje ime, već u ime svoga supruga, sveštenika Nenada Ilića, koji je nažalost bio sprečen da prisustvuje ovom današnjem veličanstvenom skupu. Zbog toga je napisao pismo koje ću vam sada pročitati. Crkva će uvek biti uz one koji traže istinu i pravdu. Crkva se ne bavi i ne treba da se bavi stranačkom politikom, ali kad nepravda i laž postanu očigledni, crkva ima obavezu da reaguje i da stane u zaštitu vernog naroda. Ne treba da vas bune pojedinačne reakcije pojedinaca iz crkve. Crkva nije partija i nema nikakav komitet ili glavni odbor. Crkva su svi zajedno, i pokojni, i živi, i sveštenstvo, i narod, predvođeni svetima, svi zajedno u Hristu, u istini. Na poziv prijatelja obraćam vam se kao od skora sveštenik u dijaspori, koja svakim danom sve više raste, dok se Srbija sve više smanjuje. A mnogi koje srećem radije bi bili u Srbiji nego na zapadu. Iz poštovanja prema svima vama koji ste ustali protiv malodušnosti i izdaje života, protiv umiranja Srbije, zbog moje žene koja vam ovo čita i zbog moje dece koje su među vama, neću vam se obratiti svojim domišljanjima, nego ću citirati najjači glas srpske dijaspore, reči večnog vladike Nikolaja, koji je život završio daleko od Srbije, koju je voleo samo malo manje nego što je voleo Hrista. A on je istinski glas crkve, veliki prorok koji je uputio vlastima koje se zanesu samoljubljem sledeće reči: oni koji vode narod ne vode nego ga zavode. Šta ćeš činiti s njima, Gospode moj? Zavađaju narod radi svoje koristi i kad se narod zbuni i uzbuni, oni se izmiču sa vlasti i u miru jedu izlaganu dobit. Krive svoje protivnike, a idu stazama njihovim. Od njihove galame mudrac ne dolazi do reči. Laskaju glupaku i nasilniku samo da dođu do prvih mesta. Posvednevno pišu knjige i objavljuju zlo svojih srodnika da bi skrili svoje zlo. Nemoćni su da učine pravdu narodu, nego ga zastrašuju plašeći ga gorom nepravdom prošlih vremena. Haraju za sebe i za prijatelje svoje, jer znaju da neće dugo. Šta ćeš činiti s njima, pravedni Gospode? Zaista, neće jesti svoju dobit u miru, nego će je potrošiti na daće svojih rođaka.
osiromašit će i miševi će im proletati kroz podrtu košulju. Snevaće bune prevarenih i poharanih i dizaće se u ponoći prestrašeni i ozlojeđeni. Biće im dug život da bi im kazna bila duža. Doživeće da vide svoj dom u zgarištu i bežaće iz svoje zemlje gladni i bolesni i neće smeti izgovoriti svoje ime ni pred kim. Gledaće tuđince u svojoj zemlji i prosit će komad hleba od njih. Slušat će kletve svoga imena i neće smeti poviriti na prozor. Gledat će svoj narod gde ga vezane u povorkama vode i bojaće se za sebe. I slušat će u snu i najavi proklinjanja svoga imena i drhtaće, a neće moći umreti. Daj Bože pameti, snage i upornosti da i njih i sebe sačuvamo ovakve sudbine. U potpisu vaš sluga u Hristu, sveštenik Nenad Ilić.